Postali ste novi igrač Olimpije, kako je osjećaj? Pa lijep je osjećaj, naravno da je lijep. Olimpija, kad se spomene slovenski nogomet, prvo kad pada na pamet je Olimpija i Maribor. Tako da stvarno je lijep osjećaj postati igrač Olimpije. Šta očekujete od igranja u Olimpiji? Pa nadam se da ću pružiti igre koje sam pružao u Zavrču, zbog kojeg su me i doveli tu u Olimpiju. Nadam se da ću pridonijeti klubu da se vratimo u vrh. Znam da je prošla sezona bila dosta loša za klub i nadam se da ćemo to ove godine ispraviti, da ćemo biti u vrhu. Šta mislite za sebe, koje su vaše kvalitete koji mogu pomoći Olimpiji da bude još bolja? Pa ne znam, uvijek je teško govoriti o svojim kvalitetama, to će se vidjeti na utakmicama najbolje. Još jedna poruka navijačima možda? Pa da dođu, da nas podržavaju u čim većem broju i da ćemo ih obradovati, naravno, partijama na terenu, da će biti zadovoljni. Torej Miran, postal si nov član Olimpije, kakšen je občutek? Ja, super, ne, sej je bil obojestranski interes in ko smo se usedli, smo se tudi zelo hitro dogovorili. Kaj pričakujete od te sezone? Kar sem videl, mislim, da je ekipa zelo dobra in nadarjena, dosti mladih, dobrih igralcev, nekaj izkušenejših. Mislim, da kombinacija je dobra, edini minus ali pa majhen problem, ker vidim, da se mogoče ekipa zdaj pozno formira. Drugače pa mislim, da je ekipa zelo dobra in se bo zagotovo borila za vrh. Katere vaše kvalitete lahko Olimpijo naredijo še močnejše? Ne vem, težko bi govoril o sebi. No. V bistvu jaz lahko pomagam Olimpiji, Olimpija lahko pomaga meni, tako da je in Olimpija in jaz bomo imeli korist in upam, da bom odigral dobre partije in zabil čim več golov tu. Kaj bi še radi sporočili navijačem? Samo ne verjamejo in ne spodbujajo ekipo, ker, tako kot sem rekel že prej, ekipa je dobra in ima svetlo prihodnost.